U sportskom centru Čajer biće otvorena dečija igraonica za one najmlađe, koja će biti u sklopu zatvorenih bazena. Radovi su pri kraju. Nadamo se da će u sledećih 10 dana da bude upuštena u rad. To je za, da što kažem, najmlađe sugrađene od 3 do 7 godina. Mi smo pokrenuli proslavu rođendana na našim bazenima i uopšte u sportskom centru Čajer, i to već 2 godine za redom. U Kuglani, stonoteniska sala, bazen i u zimskom periodu klizalište, a za ove najmlađe imamo igraonicu koja će, da kažem, za nekih 10-15 dana biti puštena u rad. Igraonica će biti dostupna svima. Generalno, to je igraonica koja će biti, znači, dostupna i za naše korisnike, koji će moći na dnevnom nivou da ostave svoje dete na čuvanje sat i po, dok koriste naš bazen ili našu teretanu koja je prošle godine, da kažem, rekonstruisana. Kupljene su najmodernije, najsavremenije sprave za fitness, tako da će naši, da kažem, i stariji sugrađani tu imati benefita, imat će gde da ostave decu na čuvanje, a deca će, da kažem, kroz tih sat i po, ne samo što će se igrati, već će naučiti i osnovne pokrete za određeni sport. Ove godine letnju obuku za neplivače prošlo je oko 550 mališana, nešto manje nego prošle godine, kada ih je bilo oko 650. Nastavljamo sa našim akcijama, imat ćemo i u zimskom periodu obuku za klizače, i ono što nas uskoro očekuje za 2 nedelje, to je naš bazar sporta i zdravlja, koji će se održati u ulici Sporta. Bazar sporta održat će se od 27. do 29. avgusta.